Reč je o Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, koji već drugu godinu dodeljuju za projekat Staza zdravlja na Lipovači određena sredstva. Prošle godine smo imali 3 miliona dinara dodeljeno iz ministarstva, 750 hiljada dinara je bilo učešće lokalne samouprave i ove godine smo, evo, pre nekih nedelju dana do 10 dana dobili obaveštenje da smo i ove godine dobili 3 miliona dinara. Mi smo u julu mesecu otprilike imali komisiju koja je iz ministarstva došla i obišla našu stazu zdravlja na Lipovači. Oni su bili oduševljeni, verovatno nisu očekivali da će taj projekat koji je na papiru došao kod njih izgledati tako kad se realizuje. A pored toga, oni su se prvi put našli na Lipovači i moram da priznam da su utisci izuzetno pozitivni. Nakon završetka javne nabavke, koja treba da se raspiše do kraja ovog meseca, izbora izvođača, ukoliko vremenski uslovi dozvole, može da započne sa radom već ove godine, ali to već ne zavisi od nas, nego zavisi od vremenskih uslova. U najgorem slučaju biće završeno do 31. marta i to je ono što, kao i prošle godine, što smo imali. Šta će u ovoj etapi biti obuhvaćeno? Koji konkretno radovi? Radovi su faktički isti na celoj dužini staze, jedino što su podeljeni po kilometrima staze. Tako da i ove godine imamo postavljanje te trase staze sa malčom, sa nekom zaštitom sa strane i postavljanje dodatnog mobilijara koji obuhvata setove klupa i stolova, duš staze i naravno kante za otpadke. Ja ću iskoristiti sad ovu priliku da apelujem na sve naše sugrađane i sve one koji dolaze na Lipovaču da tu uživaju, šetaju i provode vreme da svoje đubre pokupe za sobom. Postoji kontejner tu odmah iza restorana, lokalno stanovništvo zna, pa ne bi bilo loše da svako od nas pokupi za sobom ono što je doneo na Lipovaču, ili ako to ne uradimo mi, verujte, neće nikom.